Dulevo Vojošić je definitivno unikat. Mislim, pričali mi šta god hoće, verovatno će sad nekom i kaže svašta moji drugari i svega. Da. Ove, ali nekako tog čoveka ima dosta da se nauči, može dosta da se čuje lepog i, i bilo je pravo uživanje raditi s njim i gledati njega kako on posmatra sve te stvari. Ja opet samo želim da se osvrnem na njegov trenerski rad. Ono što on jeste radio na stranu sve ostalo i uopšte ne želim da se petljam u to ali od čoveka može mnogo da se nauči i hajde naučimo. I tako je i bilo. I bila je jedna divna saradnja, ne samo s njim, nego i sa Dušanom Kecmanom, s ljudima iz Partizana. To, to vredi ispričati, jer nije to tek tako slučajno, nego je dosta rada i dosta truda uloženo u to. A onda se pojavi Dušan Kecman koji uradi nešto što nikad niko nije uradio u tom sportu.